Televizijski informativni kanal CNN najavio je gašenje 100 radnih mesta u sklopu prelaska na digitalnu pretplatu i veštačku inteligenciju. Izvršni direktor te medijske kompanije, Mark Thompson, je predstavio planove o predstojećim otpuštanjima i dodao da će CNN-ova usluga pretplate početi do kraja 2024. godine. Ove primene imaju strateški cilj da izvuku maksimum od veštačke inteligencije da bi bilo utvrđeno kako najbolje da bezbedno iskoristimo ovu novu tehnologiju i da efikasnije i odgovornije ispunimo naše novinarske ciljeve, navodi Thompson. Ove godine deluje da ipak opada interesovanje za jedno od najtraženijih i najunosnijih zanimanja, ne samo kod nas, već i u svetu, jer prema istraživanjima Infostuda na IT-u imamo 1300 studenata manje. Na poslednjem upisu najpopularnija je bila psihologija, tako da bi naši mladi pre da postanu psiholozi nego IT stručnjaci ili programeri. Da li je neverovatna dominacija veštačke inteligencije pomalo možda i uplašila buduće studente da će i ostati bez posla u IT industriji i kako uvek psihologija zauzima dominaciju, to pitamo komunikološkinju Simonu Žikić sa Fakulteta za medije i komunikacije i Instituta za filozofiju i društvenu teoriju, kao i profesora sa Elektrotehničkog fakulteta Dražena Draškovića. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Evo, pre svega vas da pitam, je li vas iznenadila ova brojka i ovaj pad zainteresovanih za IT sektor? Dobro jutro svim gledalcima vašim. Pa svakako očekivanja su bila da će interesovanje biti malo, verovatno manje, zato što je i svjetska kriza i sve ono što je bilo u prethodnim godinama poput epidemije korone uticalo na novije generacije da vide i te neke druge struke i sfere. Međutim, koliko je to verovatno medijski bilo bum da jeste manje, možemo uraditi analizu i da nije to baš tako. Mi smo recimo na Elektrotehničkom fakultetu već na standardnoj prozivci drugog dana popunili sva mesta na oba studijska programa i na elektrotehnici i računarstvu i na softverskom inženjerstvu. Na softverskom inženjerstvu su imali poslednji kandidata na budžetu sa 97 poena, a tu je bilo više od 15 nagrađenih na takmičenjima iz matematike, mislim da je bilo 6 iz informatike. Tako da, ako gledamo te apsolutne brojke, treba gledati ipak i relativno. Znači, broj srednjoškolaca, odnosno maturanata u Srbiji je bio značajno manji ove godine, sa nekih 52.200 na 48.000 je opao. To je veliki procenat, dakle, i treba videti, znači, i te druge probleme u zemlji koji su depopulacija i slično. Tako da, treba upoređivati. Analiza podataka, odnosno data science, je jedna složena nauka gde treba ipak gledati više faktora koji utiču na to i u odnosu na to gledati. Također, neki fakulteti su povećali kvote, recimo na Fakultetu organizacijskih nauka i IT sektor povećao kvotu zbog novih prostorija. Tako da, treba upoređivati, da kažemo, iz različitih uglova. Ali vam možda ne deluje da je ovo slučaj zato što smo, recimo, poslednjih godina u jednom momentu imali potpuni onaj boom gde su svi se prekvalifikovali, otišli u programere, u IT sektore i čak ljudi koji su završavali ekonomiju. Ne znam da li je to bio slučaj sa ljudima koji su bili na psihologiji, ali potpuno sa nekih drugih zanimanja su se preusmerili na to. Pa je li deluje kao da bi mladi možda upravo zbog toga odlučili da možda i nema sad mesta za njih? Da, i tu ste verovatno isto u pravu. Mislim da je bio veliki boom i svi su pominjali i IT i sve što je oko informacijnih tehnologija, veštačku inteligenciju, sigurnost, odnosno security podataka i sl. Tako da bio je tu jako veliki jedan boom, ne u Srbiji, globalni. Svi su pričali o IT-u i da svi treba da budemo IT inženjeri, što nije baš tako. Tu prvo treba imati ljubav i smisao za to. To nije samo nauči da programiraš, tu je i znanje matematike, fizike i raznih drugih fundamentalnih nauka jako važno. Tako da tu treba razlikovati dve stvari. Jedno je učenje za programera, to su neki kratki kursevi, drugo je učenje za inženjera koje zahteva dobro poznavanje i raznih drugih oblasti. Tako da, s te strane, ja bih razlikovao i ne bih rekao da, mislim da je Srbija pre svega krenula tim stopom, ajmo da imamo što više programera, jeftine radne snage, što nije dobro. Mislim da smo kao nacija jako pametni, mladi koji nam dolazi iz srednjih škola su jako vredni i pametni đaci i mislim da ta inženjerska struka je jako važna. Mi smo radili na Elektrotehničkom fakultetu 3 ciklusa prekvalifikacije u saradnji sa
Vladom Srbije i Ujedinjenim nacijama program za razvoj, UNDP-om, i pokazali su se da tu imamo baš raznolike ljude i koji dolazi sa društvenih nauka, koji su stvarno bili, recimo, jako dobri, jer su to želeli prosto i imali su dobra predznanja matematike, a imali smo i one koji nisu baš bili dobri. Tako da bi ja tu opet razlikovao te prekvalifikacije. Programerski kursevi su jedno i neko može naučiti neki programski jezik, neki web dizajn i slično i raditi u toj struci, ali mislim da Srbija ima potencijala mnogo više, da ljudi idu na fakultete, da završavaju osnovne master studije i da postanu inženjeri. Inženjer i programer nije prosto isto. E, sad da vidimo koliko potencijala ima da se bavimo psihologijom, to je da se mladi bave psihologijom. Ono što pokazuju podaci jeste da psihologija, da zapravo popularno psihologije ne pada. Tako da ove godine opet najpopularniji je bio upravo taj smer. Jeste, psihologija već jako dugo, nije to samo ove godine ili poslednjih 5-6, ona je jako dugo uvek bila, da kažemo, nauka koju se mnogi ljudi hteli da se bave, jer prvo zvuči zanimljivo, svi imamo neku potrebu da razumemo ili da se preispitujemo i tako dalje. A s druge strane, nije bilo ni mnogo izbora. Psihologija je bila da se studira samo nekoliko fakulteta i to je takođe onda doprinelo tome da uvek su brojevi veći kada pričamo o prijavljenim studentima nego kada je reč na IT-u i tome slično. Druga stvar u psihologiji jeste što ti kursevi nikada nisu dovoljno relevantni. Tu ne možemo lako napraviti prekvalifikaciju. Nije dovoljno da jedan kurs završite da biste nešto praktično mogli da radite, jer možete dovesti u problem i sebe, pa onda i možda klijenta sa kojim radite ili pacijenta, da ne idemo, da kažem, dalje od toga. I ono što je zanimljivo ove godine jeste da, kada je reč o psihologiji, mnogi studenti su pronašli, da kažemo, neke različite oblasti kako psihologiju mogu povezati sa drugim disciplinama. I zato jeste psihologija važna studirati, jer nema ni tehnologije bez, da kažemo, komunikacija psihologije, koje ne razumemo, ali tako, načine na koje neke stvari funkcionišu, kako čovek funkcioniše i tome slično. A druga stvar jeste što je velika kriza, ne samo kod nas, nego u celom svetu. Svaki put kad imate cikluse kriza, određene nauke postaju jako popularne. Izvinjam se, ali to je bio slučaj sad kada je bila korona? Ili je delovalo da je odjednom isto i tu skočila popularnost? Apsolutno, da. Apsolutno, zato što korona kogoda je imala svoje negativne aspekte, neke stvari je malo vratila, da kažemo, nama koji smo iz humanistike, bilo to dosta značajno da ljudi ponovo razumeju zašto je važno da mislimo. I ovaj cijel sada što ste razgovarali kratko baš o tehnologiji. Tehnologija, naravno, bez nje ne može niko od nas živi. Alate koje koristimo, svi mi koristimo bilo čime da se bavimo, neophodni su nam bez ove veške inteligencije. Ni moj posao ne bi bio danas to što jeste da ne koristim i da ne poznajem. Međutim, ako nema obrazovanje koje ti nudi mogućnost da misliš o svetu koji danas je tekako izazovan, mi zapravo ne možemo pričati nikakvim ni studentima pa ni samim fakultetima. Ono što jeste izazov, i to vidim sa kolegama, malo smo i nas dvoje malo prepričali, jeste da je manje, da kažemo, generalno interesovanje za same studije. Čini nam se da nekako mi svi bismo morali zajedno malo da više pričamo o obrazovanju kao nečemu što jeste važno, iz razloga što kurs ili, na primjer, samo neki zanat ili samo mogućnost da se negdje zaposliš nije dovoljno, iz razloga što ti možda praktično ćeš neke stvari naučiti kroz posao, ali nećeš moći da ih unaprediš. I taj strah da će veška inteligencija zameniti ili, da kažemo, radno mesto izgubiti, pa samim tim da neke industrije će potpuno nestati, tako je bilo i kada je došla bila koja nova stvar, poput mobilnog telefona ili bilo čega sličnog, jer nama kada je nešto nepoznato imamo strah i od toga kako ćemo te stvari uopšte i koristiti. I onda je psihologija tu dosta zanimljiva, jer mi onda upoznajemo sebe, pa kroz to upoznajemo i druge. I ja negde razumem da puno mladih želi time da se bave, zato što je tržište rada tako da jako puno psihologa nedostaje. Pogotovo u domenu poslovne psihologije kao što je HR, gde vi već godinama imate ljude koji su iz drugih oblasti morali da se prekvalifikuju, to što ste malo pre vi pričali o prekvalifikaciji, tako da tu nedostaje stručnjaka. Isti taj slučaj smo imali pre par godina sa digitalnim marketingom. To je isto jedna bila oblast koja je bila jako in, i dan danas je onako dosta kurseva i ima mogućnosti prekvalifikacije, nije bilo adekvatnih zaposlenih na pozicijama da obavljaju taj posao, jer na fakulteti nisu nudili dovoljno, da kažemo, obrazovanje iz te oblasti. Tako da dosta trendovi se menjaju u odnosu na tržište rada, a mi nekada iz ovih, da kažemo, nauke ili akademije, volimo nekako da ne gledamo malo šta kaže tržište i nekad se malo začaurimo. Mislim da Srbija ove godine dobila onu priliku da malo promisli o svojim obrazovnim sistemima i praksama, zato što ceo svet je zapravo sad otvoren i mladi vrlo često odlaze u inostranstvo da studiraju, dobijaju stipendije. Nije
nije više samo da gledaju fakultete u Srbiji, odnosno i u našem regionu. I dva, ono što se pokazuje, bar evo kod nas na fakultetu, nama ljudi iz regiona vrlo često dolaze u Srbiji. Tako da se i obrazovanje, ako je ružno reći tržište, jeste se nekako otvorili malo, premodifikovali, sad je nekako važno da mi malo promenimo naše načine na koji ćemo raditi. Da, evo podatak, dakle, ove godine 32.860 srednjoškolaca konkurisalo je za 33.583 mesta, a prošle godine je bilo 35.000 prijavljenih i na 33.000 mesta. Dakle, beleži se taj neki pad od 2.000 đaka koji su završili srednju školu i krenuli na upis na fakultete. Tu sada postoji više razloga. Jedan je, recimo, da odlaze na više škole ili da odlaze na privatne fakultete koji nisu obuhvaćeni ovom brojkom, s obzirom da se ovde govori o državnim fakultetima. Vi kao profesor, ako sam dobro upućen, vi radite i u srednjoj školi, je li tako? Ili, ne, radio sam ranije i u srednjoj i na višoj školi, tako da poznajem eto, taj koliko sistem. Koliko su sada mladi, recimo iz tog ranijeg iskustva i ovo sada, koliko su mladi uopšte upućeni u šta se upuštaju? Koliko su mladi svesni šta rade kada završe srednju školu i kako da se usmere i recimo, na primjer, da odu upravo na IT sektor? Da, dobro pitanje. S jedne strane, mislim da mladi, ajde da kažem, su vredni i znaju šta žele, uglavnom, ali se dešava situacija da ne znaju. Mislim da ih nedovoljno učimo o nekim veštinama, da uče, kao što koleginica kaže, tu su mnoge važne stvari danas u poslovanju i komunikacija i timski rad i mnoge druge koje oni ne znaju. I mislim da nekako oni smatraju da je danas studiranje i fakultet nastavak srednje škole, očekujući da je to donela Bolonjska deklaracija. Međutim, tu je već realni su projekti gde mi recimo na elektrotehničkom fakultetu dajemo već na drugoj pa trećoj, četvrtoj uvek godini realne projekte koji će imati u privredi kada krenu da rade u kompanijama. I moramo mnogo da radimo sa njima na tim nedostacima koje imaju i srednje škole. Mislim da je epidemija korone mnogo promenila sistem obrazovanja. Prosto, u kom smislu? U smislu tih komunikacionih veština i slično. Svi su prešli, da kažemo, nekako na digitalne sadržaje. Ja kad zovem, recimo, moj asistent mi šalje poruku, ja kažem, dobro, ajde, javi mi se da se čujem. On kaže, pa ne, lakše mi je da ti iskucam poruku. Ili, recimo, govornu sada. Tako da se prosto sistem se promenio i onda mora, ovo što kaže koleginica, ja se slažem s time, moramo sada svi malo da menjamo taj obrazovni sistem, da ga modernizujemo, ne samo sadržajno. Mi smo, recimo, akreditovali ponovo softversko inženjerstvo sa najnovijim, ajde da kažemo, oblastima poput novih predmeta iz veštačke inteligencije, cyber security-a, tehnološkog preduzetništva koje je danas jako važno i start-upovi, opet svi pričamo o tome. Ali mnogo da radimo o tim drugim veštinama koje mislim da su važne i to treba krenuti već u osnovnoj i srednjoj školi baviti se tim. Jer ne možete vi graditi sistem i da kažemo đaci treba u osnovnoj školi od prvog do četvrtog razreda učiti veštačku inteligenciju. Mislim da je to loš sistem. U redu je da znaju neke osnovne stvari, da to bude neko enciklopedijsko znanje, ali ne možete one koji ne znaju još da računaju učiti nekoj veštačkoj inteligenciji u osnovnoj školi. Prosto ja volim kada je taj sistem i sam predajem veštačku inteligenciju i meni je to drago da pričam o informacijim tehnologijama i novim veštinama digitalne pismenosti u osnovnoj školi, ali mislim da su neki programi čak napisani i previše ambiciozno. Recimo, vi imate sjajne programe, a nemate literaturu. I onda mene zovu upravo kolege i koleginice iz srednje škole i kaže, odakle ja da predajem? Mi nemamo. Ovo je super predmet. Ja pogledam, program predmeta je super za srednju školu, ali prosto đaci nemaju predznanja. Mislim da smo mnogo ambiciozno krenuli to, da smo mnogo preopteretili tu decu. Treba ići stepen po stepen, korak po korak, da oni usvajaju ta znanja, ali sa osnovnim fundamentalnim znanjima koje moraju da steknu i ovim modernim stvarima koje su važne, koje danas nazivamo soft skills, koleginica to bolje zna, a koji se tiču veština raznih koji su važne u poslovanju. Jer mislim da tek tako možemo ići. Znači, nije ovo interesovanje sada. Zašto, recimo, u IT odeljenjima je, navodno, opalo interesovanje?
mislim da su deca videla da nema odakle da uče i slično, iako je internet pun sadržaja i ostalo. Ali oni ipak očekuju od nastavnika da im sve ponudi, da kažem, jel to vam ne kažem, na tacni. Od nekoga zapravo mora da krene. Tako je, tako je. Jer je to škola. Tako, i sav materijal da dobiju, to su nove generacije koje, iako imaju Google pretraživate, 4GPT, oni ne vole da traže, mnogo vole ipak da dobiju ono što treba da oni spreme i nauče od tih znanja. Evo govorimo o veštačkoj inteligenciji. Koliko je sada prisutna veštačka inteligencija u psihologiji? Koliko je na neki način se inkorporirala tu u proučavanju psihologije i koliko se uopšte služi u ovom momentu? Pa ne samo u psihologiji, apsolutno u svim naukama. Ja sam negde i rekla, odmah u samom poslu mi danas ne možemo se bavimo bilo čime ako je ne koristimo i dva ako je ne promišljamo. Mi stalno pričamo o veštačkoj inteligenciji kao nečemu da je to izvan nas. Mislim, to je deo ili naš rad ili nešto mi kao ljudi stvorili. I dva, ona počiva na principima našeg ljudskog mozga i načina na koji mi komuniciramo. Mislim da se, mislim, čini mi se makar iz onoga svega što su istraživanja pa i neka praksa kojom se bavimo, a to je da zapravo kad pričamo o veštačkoj inteligenciji, mi tražimo sagovornika. Mi vrlo često tražimo osobu koja će nam pomoći, dati informaciju, pružiti nešto što možda mi ne možemo dobijemo u ovom neposrednom okruženju. I to pokazano se vratili onom aristotelovskom razgovoru, a to je da nam potreban čovek ili drugo biće s kojim možemo uspostaviti kontakt. I to je upravo pokazatelj onoga gde je tehnologija negde, ajde kažemo, imala neku vrstu mane, kada kažete vi ovo soft skills ili meke veštine, koje su uvijek bile inkorporirane kao deo, kao dopunski deo, da kažemo, tehnoloških aspekata i sad nam se dogodilo suprotno, da mi zapravo tehnologiju koristimo kao ono što nam nedostaje u ovom našem neposrednom okruženju, odnosno u ljudskosti, u empatiji, razumevanju, razgovoru, nijemo nekog ko će nas potpuno razumeti, pomoći nam i ostalom, što mi ranije nismo li potrebu za tim, imali smo prijatelje, ljude oko sebe i oni su nam bili neka vrsta pomoći ili sličnog. A ono što ste vi malo porekli je bilo fantastično, to je da sa studentima ili srednjoškolcima je potrebno, to je neka vrsta mentorstva. Mi se negde čini da, kad smo mi studirali, pa evo i danas kako funkcionišu studije, da zapravo profesor nije onaj koji treba ti sipa znanje. Mi zapravo treba zajedno da razgovaramo, mislimo ili da promišljamo, tako da dolazimo do nekih zajedničkih odgovora. Ako idemo onim stavom da profesor je neko ko govori, a ovaj s druge strane treba sluša to, zapamti, memoriše i odradi, mi nećemo napraviti ništa u obrazovnom sistemu, pa onda samim tim ni na tržištu rada, pa ni u samom društvu. Ako je ta vrsta, da kažemo, dijaloga stalno preispitivajuća, znači da zajedno dolazimo do nekih zaključaka, onda možemo i da razmišljamo o tome da neke stvari promenimo i da zapravo napravimo neke bolje odgovore na pitanja sveta u kojem se nalazi. Ono što sam htio da vas pitam jeste da šta recimo, na primjer, sada sa veštačkom inteligencijom? Nedavno sam imao razgovor sa jednim kolegom koji je rekao, evo ja tako nekad kad mi nešto zatreba uzmem, napišem tamo, odgovori mi, ja onda njemu i onda se mi tako i posvađamo. Pa koliko je sada to prisutno? Koliko sada tu postoji strah u stvari da će se i mladi u nekom momentu zatvoriti i ograničiti na tu veštačku inteligenciju, na komunikaciju sa veštačkom inteligencijom? Sve češće, to je ovo što, evo sad, izvinjam se, to je ovo što sam baš rekla, sve češće je upravo to izazov. I dva, sad se prave određene, da kažemo, politike kako će se određeni AI alati moći koristiti iz razloga što jako puno nas koristi upravo da pomogne sebi na određeni način. Kao neka vrsta, ako pričamo o psihologiji, kao neka vrsta terapeuta i to je ovo što vi kažete, da se posvađam. Jer nama je važno da se ne slažemo. Ako se slažemo sve, nema napretka, ali tako? A neka ta kultura da kažemo da nemamo mogućnost da se posvađamo, nama onda veštačka inteligencija tu može pomoći. Odnosno, ne veštačka inteligencija, nego AI alati koje koristimo za komunikaciju. Tako je. To su pre svega alati koji mogu biti od koristi, ali, ajde, kažem, vrlo često mogu i nešto da vas prevare, da vam daju neku pogrešnu informaciju. Ja sam sada mislio na GP chat. Nekako u poslednje vreme kad god kažem... Jeste, to nam je nekako sinonim, jeste. I mnogo su se studenti oslonili na to. Meni se, recimo, desilo preključe da student dođe na odbranu projekta i ja postavim pitanje, on kaže, jel mogu da konsultujem ChatGPT? Tako da je to postao, da kažem, na neki način napredni jedan alat koji je napredni pretraživač. Ono što je bio, ajde kažemo, Google search našeg vremena, to je sada postao. To, koliko je u stvari to
pardon, sada... Inteligentan alat ili je u stvari samo toliko brz pretraživač da on toliko brzo može da vam čak i rešite neke zadatke, posebno i kad je programiranje u pitanju. Pre svega to je jedan brz alat koji ima puno informacije iza sebe i infrastrukturu velikih centara za podatke, data centara koji rade te pretrage. Tako da uglavnom ti koji su i osnovali te alate, oni barataju sa velikom količinom podataka. I s te strane moram da kažem kao neko ko uči decu pravljenju inteligentnih sistema i budućih inženjera softvera i elektrotehnike računarstva, moram da kažem da moramo imati dobar kadar da bi mogli da pravimo takve danas alate. Tu ne treba imati strah. Mnogi imaju strah da će ostati bez posla i slično. To su uglavnom danas alati... To je li opravdan taj bojazan uopšte? Ja mislim da nije. Zašto nije? Zato što prosto, pre svega, danas je veštačka inteligencija ograničena na to da vi možete s njom dobiti tu brzu pretragu, neku automatizaciju posla, negde gde gubite vreme, negde gde, recimo, ljudsko oko ne može biti precizno. To su sistemi kompjuterske vizije i slično. Ali moram reći da je malo strah ljudi neopravdan i da se u medijima pumpa jedan veliki balon gde su ljudi u strahu da će gubiti poslove i slično, što nije tako. Nama će uvek biti neophodni dobri inženjeri, dobri stručnjaci iz drugih oblasti s kojima inženjeri sarađuju da bi mogli da pravimo takve sisteme. Tako da, kao što sam i pomenuo, i sviđa mi se ova koleginica što je rekla, obrazovanje je danas bitno. Obrazovanje je ključ svega i ako ulažemo dovoljno u obrazovanje, imat ćemo sve savršenije alate i život će nam biti lakši i brži. Tako da, sa te strane, mislim da je jako važno da gradimo sistem na dobrom obrazovanju. Ne možemo da očekujemo da gradimo sistem da hoćemo elitno obrazovanje, kao što Srbija želi, a nećemo da platimo, odnosno plaćamo, recimo, profesore u osnovnim i srednjim školama mizerno. Dakle, tu je neki ključ gde mi moramo da menjamo stvari i alati će... Evo, mi pravimo jedan interesantan alat, to bi za kraj pomenem, istraživački tim na ETF-u u okviru projekta mladih istraživača kod Fonda za nauku. Pravimo jedan softverski sistem koji će pronalaziti govor mržnje na srpskom jeziku, projekat STOP, dvogodišnji projekat u kome smo mi sada uključeni. Ja ga vodim sa petorom mladih istraživača i taj alat će recimo pomoći da nemamo, na primjer, digitalno nasilje u Srbiji na srpskom jeziku. Znači da deca kada različite informacije, komentari i ostalo ostavljaju na internetu da budu na neki način sprečeni, upozoreni i da se bavimo tim lepim stvarima, odnosno, ajde kažemo, lepim naukama. I samo jako kratko, za kraj, je li vam deluje da bi veštačka inteligencija ili ovi alati u nekom momentu mogli da vam znatno pomognu kada je psihologija u pitanju? Apsolutno, sad da li psihologija, više iskaživanja i slično, ali kad pričamo opet o razgovoru, empatiji, i komunikaciji, mislim da tu ipak se vraćamo uvek ka čoveku. A i sam čovek je pravio alat, evo sad smo i čuli, tako da... To mi je bilo potrebno da čujem za kraj. Jer tu se vraćamo na čoveku. Evo ja se slažem, ne slažemo se, ne istom smo. Hvala vam mnogo što ste izvolili vaše vreme, što ste bili naši gosti. Dakle, Simona Žikić i Dražen Drašković govorili su za Probudi se.